I pozdrav ljudi, dobrodošli u naš novi video. Ovaj video ćemo sada da snimamo challenge sa vodom i... s čim ono još? Vicevima, da. Samo vodu. Nema reklama, šta da vam kažem, mislim stvar, nema reklama. Nema džabe ni u stare babe. Kaže cura momku, kaže ja sam trudna. Ja ovo ne mogu. Aj, može. Kaže cura momku, dragi, ja sam trudna. Meni se čini kratko ćelovi da ti imaš slinu na nosu. Kaže goni čovjek ovce i počeo veliki ovonmar detalja. Znači, ide čoban goni... idemo sad ozbiljno. Kaže, goni čoban ovce. I šta bude? Znači ovdje smo danas u ome klipu da reklamiramo pivaru 0,33 litre Union zvani Preminger. Kada je bilo selo i došao u nju jedan crnac. Ovaj crnoj majice sada je zajebo malo. Pa je umjesto nalaga tamo prosuo vodu na mene. I uvadim ovaj brat, moram se ići kuć presvući. Čaša vode je pala na mene. Pa idemo sad u video. Meni se čini da imate malo vode, ali viđa iz onoga piša iz usta ko iz kravije. Ali idem mi u video. Nemoj samo ko idem na mene sa sobom. Kada je bilo selo. A jeste zajebani danas likovi. Znači je bilo selo. I došao u njega... I ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se bude svidio, ostavite like, share. I subscribe. Za ovoga kratko šiškovog. A za šišku na ustima, otkinuo sam je, nemate šta da se brinete. A onoga sode bikarbone. Nema ga danas. Danas je odsutan. Zašto je danas odsutan? Zato jer je ošao na krilca pileća. Zet mu roštija pileća. O čekaj, čapije. Kare čovjek roštilja. Ček reklamira konstantno, znači poliga neka stvar. Zet mu roštilja krilca pileća. A on ošao zvana kokošija horozova, janjeća, nebitno. Ali mi smo završili danas s ovim videom. Ide još jedan video. Kako se ono zove? Može lako. Hajde, daj, izajdi. Može.